Pomaže Bog, dragi moji. Danas ćemo ponovo pristupiti izučavanju Svetog pisma. Neka nam Gospod Bog prosvetli oči duhovnog vida, ne bi li zaključke primenili u svom životu. Jer vrlo bitno je primeniti ono što čujemo, a ne samo da je to naklapano. Što bi rekao apostol Jakov, vera bez dela ima to po sebi. Da, to vam je Jakov, 2. glava, 17. stih. Međutim, dragi moji, danas nastavljamo sagu o Antihristu, odnosno šta Biblija govori o Antihristu. I sada ćemo da odemo do apostola Jovana i do njegove poslanice. A to je prva poslanica Jovanova, 4. glava, pa ide od 1. do 6. stiha. Da pročitam. Spremni? Voljeni moji, ili što bi ja rekao, dragi moji, znači voljeni moji, dragi moji, ne verujte svakom duhu, nego proveravajte duhove dolaze li od Boga, jer je mnogo lažnih proroka izašlo u svet. Po ovome se poznaje onaj koji ima Božijeg duha. Svako ko ispoveda da je Isus Hristos došao u telu, dolazi od Boga. A svaki duh koji ne priznaje Isusa, ne dolazi od Boga. Taj ima duha Antihristovog, za kojega ste čuli da će doći, i već sada je u svetu. Dečice, vi ste od Boga i već ste nadvladali takve. Naime, moćniji je onaj koji je u vama nego onaj koji je u svetu. Oni su od sveta, pa zato govore ono što od sveta potiče i svet ih sluša. Ali mi smo od Boga. Ko poznaje Boga, nas sluša. A ko nije od Boga, ne sluša nas. Po tome prepoznajemo duha istine i duha zablude. Dragi moji, ako se sećate, u prošlom videu sam napomenuo da je liturgija u stvari taj neko ko drži sina bezakonja da ne dođe u svet. I da u danu kada na planetarnom nivou liturgija prestane, da će to biti dan kada će sin bezakonja doći. Danas u poslanici prvoj Jovanovoj, 4. glava od 1. do 6. stiha, upravo ovo moje razmišljenje dobija potvrdu. E sad kako? Hajde da vidimo zajedno. Znači, pre svega, hajde da izanaliziramo. Šta on kaže? Voljeni moji, ne verujte svakom duhu. Ne verujte svakom duhu. A danas, ako malo bolje pogledate, zar nisu mnogi duhovi došli u svet? Shvatate? Ono, Solomon govori, i razne druge entitete koji sada kroz razne medijume ljudske govore tajne čoveku. Tajne sve, ali ne i da je Isus Hristos došao u telo. A ovde piše, po ovome se poznaje onaj koji ima Božijeg duha. Svako ko ispoveda da je Isus Hristos došao u telu, dolazi od Boga. A svaki duh koji ne priznaje Isusa, ne dolazi od Boga. A danas kažem, imate Solomon govori, Avraam govori, Abraham, to je njihova zapadna pronaos, izražavanje tog pojma. Mi kažemo Avraam, oni kažu Abraham, Abraham govori, isto jedan etnitet, razume, ne etnitet, entitet, ne entitet, to je narod, jel, etnos, narod,
ovo je entitet, na entitet, ja to brkam ponekad, moram da vam kažem, i onda ispadem glupo društvo, kao sad, oprostite, molim vas. U svakom slučaju, da, ti, znači, entiteti, Abraham, Solomon, ima ih raznih, govore kroz medijume, razne tajne u ovom svetu, pogledajte, YouTube je pun takvih, pogledajte. Da li i kod ti duhova ispoveda da Isus Hristos došao u telu? E, a ovde piše, po tome ćete poznati duh Boži od duha Sotorinog. Eto, izvolite, pazite, poslanica Jovanova 4. glava od 1. do 6. stiha napisano, koje je možda 90. godine na Patmosu. Danas je 2020. Da li me razumete? On je, evo, ovdje piše. No dobro, ajmo dalje. Da. E, kaže, ne dolazi od Boga. Kaže, ta ima duha antihristovog. Ali ono što je najbitnije je da ovde antihristovog, ne znam da li... Pogledajte malo svoje Biblije, zato vam ja poklanjam ove Biblije. Molim vas dole na mail, pošaljite, ja vam pošaljem da budemo jednoobrazni. Ovaj da bi znali. Vidite, ovde kaže, taj ima duha antihristovog. Ali antihrist je ovde malim slovom, razumete? Znači, ne veliko slovo antihrist. Razumete? Ne razumete, jel? Pa vidite, ako je bilo veliko slovo, to znači da se, da znači konkretna osoba. E, ali pošto nije veliko slovo, to znači to je duh antihristov. To je, kako bih rekao, duh onaj, sad moramo da vidimo grčki izvornik, šta znači antihrist. Šta znači to anti? Anti nije samo protiv Hrista, nego i umesto Hrista. Razumete me? Ja mislim da danas mi živimo u civilizaciji antihrista, ali ne onih protivnika, nego umesto. Razumete? Umesto. Svuda drugde tražimo odgovor umesto Hrista. Razumete? Slušat ćemo taj entitet Abraham ili Solomon ili kogod i divit ćemo se, jao, kako zna, kako zna. Ali nećemo otići Hristu. Razumete? E, tu je poenta. Antihrista. Umesto Hrista. Znači, umesto Hrista od nekog tražimo odgovor. Za život. A Hristos je rekao, ja sam put, istina i život. I mi kažemo, ne, ne ti, nego ja to jedan Abraham ili Solomon ili ne znam ja. Njega ćemo slušati. Razumete? To je umesto. To je poenta. Umesto. E. I sad kaže ovako. Dečice, vi ste od Boga i vi ste nadladale tak. Nadladali tak. Naime, moćniji je onaj koji u vama nego onaj koji u svetu. E, ova, ova. Znači, četiri, prva poslanica Jovanova, 4. glava, 4. stih. E, to je meni liturgija. Ali liturgija, dragi moji, to znači da se pričestite. Jer kaže, moćni je onaj koji je u vama, nego onaj koji je u svetu. A kako mislite da vi imate tog u vama ukoliko se ne pričestite, ukoliko ga ne unesete? Nemojte biti idioti. Pa jao, nisam postio, pa jao. Nemojte, vidite koliko je ozbiljna stvar. A vi ste taj branik. I od vas zavisi. Znači, idite na liturgiju i pričešćujte se na toj liturgiji, pa ne dolazite u Bolšoj teatar da odgledavate neku seriju. Nego tu neku bitnu, da kažem, bitnu ulogu odigravate ukoliko unesete Hrista u svoj život, u svoje biće, i onda tim bićem posvedočite da je jači onaj koji je u vama nego onaj koji je u svetu. Shvatate? To je poent, dragi moji. To je poent. Znači, pričešujete se. Znači, liturgija. Znači, nemoj da vam neko puni glavu, bre. Pa pogled, pa evo ga. Pa ko je veći od patrijarha našeg? Pa šta kaže patrijarh? Pa ko je uškolovaniji od vladike Irineja Bulovića? Pa šta kaže vladika Irinej? Pa nemojte da budete, molim vas, samo dođite i pričestite se da bude jači onaj koji je u vama
od onog koji je u svetu. Evo, kako piše, dragi moji, tako piše. Prva poslanica Jovanova, četvrta glava, četvrti stih. Eto, izvolite pa vidite. Znači, na koga on misli? Misli na Hrista. Pa na koga bi mislio, dragi moji? Na onog istu koji vas zove sa verom, dragi, kaže ovako, sa strahom Božijim, verom, nadom i ljubavlju pristupite. Glagol imperativ, pristupite. Ne da pristupe oni koji su dostojni, ili oni koji su postili, ili oni koji su išli na Himalaje, ili oni koji nisu pljuvali četvrtkom, ili oni koji ne znam ja šta. Nego samo kaže pristupite. E sad, vi koji pristupite, onda sačekate i kaže, vi koji pristupate, izgovarajte ovu molitvu za mnom. I onda sve što i kaže. Verujem, Gospode, ispovedam da je ovo vaistinu Hristos, da si vaistinu Hristos koji je došao u svet da grešnike spaseš, od kojih sam prvi ja. Još verujem da je ovo samo prečisto telo tvoje i ovo sama časna krv tvoja. Stoga ti se molim, pomiluj me i oprosti mi sagrešenja moja, hotimično i nehotično, učinjeno rečju i delom, svesno i nesvesno. I udostoj me da se na osuđeno pričestim, prečistim tajnama tvojim na otpuštenje greho i na život večni. Znači, i udostoj me da se neosuđeno pričestim. Znači, ti me udostojavaš toga, ne moja dela, nego ti. Dajte, molim vas, dragi moji, samo slušajte, jer piše u pismu, ko ima uši da čuje, neka čuje. I zato, dragi moji, ja vas samo pozivam da čujete. Samo da čujete. Da čujete šta liturgija govori, a ne što šta liturgija govori. Znači, šta liturgija govori, a liturgija kaže ovako. Sa verom, sa strahom Božim, verom i radom i ljubavlju pristupite. I onda se čita molitva, kao što sam pročitao. I onda ide jedan emotivni deo. Shvatate? I mi molimo, kaže ovako. Primi me, Gospode, danas za pričasnika tajne večere tvoje. I neću kazati tajnu neprijateljima tvojim, niti ću ti dati celin kao Juda, nego kao razbojnik ispovedam te. Pomeni me, Gospode, u carstvu. I zaključak. Neka mi pričešćivanje svetim tajnama tvojim, Gospode, ne bude na sud ili na osudu, već na isceljenje duše i tela. Amin. Shvatate? Vi u toj molitvi ste izrazili verovanje. Verovanje je da onaj duh je duh Božiji, jer vi ispovedate da je Isus Hristos došao u telu. I vi kažete, verujem da je ovo telo tvoje i ovo krv tvoja. To ispovedate. Onda molite da vam on udostoji. Shvatate koliko je to kompleksna jedna molitva, ali molitva nije prazno slovo, jer šta kaže Isaija prorok još? Reč se moja neće vratiti prazna. Shvatate, reč molitve se nikada ne vraća prazna. Razumete? I vi, ispovedivši ovo, pristupate, pričešćujete se i one koji u vama jačije od onoga koji u svetu, kako piše u Evanđelju 1. Jovanova 4.4. Shvatate, pravite malo ko ima uši da čuje, neka čuje. Molim vas, dragi moji, ovo su ozbiljne stvari. Ozbiljne, vrlo ozbiljne. E, znači, kažem, oni su od sveta, koji su od sveta, jel? I zato govore ono što od sveta potiče. I svet ih sluša. Sluša ih svet. Ali, mi smo od Boga. Ko poznaje Boga, nas sluša. A ko nije od Boga, ne sluša nas. Po tome prepoznajemo duha istine i duha zabude. Ovo je moj poklon vama. Javite se. Javite se da istražujemo zajedno, da učestvujemo zajedno, da prepoznamo jedni druge tamo negde u budućnosti.
carstvu Hristovu. Dragi moji, Bog vas blagoslovi i hvala.